pokazali smo da svi u Srbiji, bez obzira da li su finansirani iz budžeta vlade Republike Srbije ili iz nekih drugih budžeta ili su nevladne organizacije, kada je teško, mogu da rade zajedno. Bilo je teško i danas je teško. Znači, nije situacija laka. To što se ljudi ne vide danas po Subotici, mada ih ima na autobuskoj stanici, ili se ne vide u Kanjiži, ja znam da je ljudima u Kanjiži... Ne tolike velike grupe, pa, da. Znate kako, ljudima u Kanjiži i Horgošu je laknulo. I ja njih potpuno razumem. Sigurno jeste. Ali ljudima u Šidu nije. Znači, Batrovci, Šid, pogotovo sve ovo što se dešava, vjerovatno ćemo i o tome pričati malo kasnije u odnosu na regionalna dešavanja, ali situacija i dalje specifična. Svaki dan u Srbiji uđe između 2 do 4 hiljade ljudi.